Dao si dva, je li tako? Da. Ali si mogao daš... Pa, da nije htjela već. Dobro, ali je dobro, idete dobro, igrate dobro. Pa da, kao što vidite, sad je bio težak teren. I malo napuno za igru, ali sve, iz utakmice u utakmicu, sve napredujemo i tri boda. Ono što vas karakteriše, o čemu svi pričaju, to je dobra atmosfera u ekipi, taj pobjednički mentalitet, uvek ste spremni da se borite svih 90 minuta. Pa da, i kolektiv krasi ovu ekipu i društvo, mi smo, igramo već 4-5 godina zajedno i sada dobro ide. Očekujemo uskoro da budeš broj 9 u prvom timu. Nadamo se. Ajde, srećno. Hvala.